U okviru priprema za početak nove radne godine, 1. septembra, u predškolskoj ustanovi Čika Jovo Zmaj u Smederevskoj Palanci u toku je sklapanje ugovora za boravak dece u vrtićima. Pa evo da nas malo upoznate sa čitavom procedurom. Tako je, mi smo danas počeli, odnosno nastavljamo ono što smo počeli u junu mesecu, upis je tada trajao 2 nedelje, sada nastavljamo, takođe će trajati 2 nedelje za roditelje koji nisu stigli u junu da sklope ugovor za svoje mališane. E sad, dakle, to je sklapanje ugovora za decu koje je prvi put su u sistemu predškolskog obrazovanja i vaspitanja. Ugovor sklapamo za decu koje prvi put kreću u predškolsku ustanovu i za svu decu koje su u godini pred polazak u školu i za novu decu, tako da kažem, i za decu koje već pohađaju vrtić. Šta je neophodno od dokumenta roditelji da donesu? Od dokumenta je potrebna samo lična karta roditelja koji dođe da sklopi ugovor, odnosno staratelja deteta, i 400 dinara. Šta je sa onom decom koja ne plaćaju vrtić, koje su oslobođene od plaćanja obaveza? Roditelji čije deca pohađaju besplatnu predškolsku ustanovu treba da dođu da preuzmu potvrde. Da li je to sad treće dete, da li su korisnici socijalne pomoći ili bilo koje pomoći, mi izdajemo potvrde, deca koje pohađaju razvojnu grupu, roditelji treba da dođu da preuzmu potvrde i da nose uopšte. Evo, danas je prvi dan, krenuli ste sa upisom i sklapanjem ugovora već od 8 sati, tako će biti naredne dve nedelje. Od 8 do 14 časova u upravnoj zgradi vrši se sklapanje ugovora. Roditelji koji naknadno prijavljaju decu doći će 28. augusta, od 29. komisija će da pregleda prijave, ukoliko ima mesta, sva deca će biti primljena, kažem, ukoliko bude bilo mesta.